ti sale ste, da tako kažem, upali među pirotske zetove, što je takođe veoma bitno. I Dule, i sada Johnny, i Raške ranije. Jeste. Ne znam, nekako smo legli jedni drugima. Ako budemo se probili na svetski neki nivo, a mislim da hoćemo, evo sad nas neki čekaju neki challengeri na konto dobrih rezultata od ranije, mislim da možemo svašta napravimo, igramo lepo, onako za oko. Ceo taj fazon, mi ti sada Pirot i onda ulećemo, igramo neku našu lepršavu igru koja mislim da se svakom svidi kada gleda sa strane. Po ovim turnirima ono, mogu da osetim tu energiju, ima neki šmek sve to zajedno, tako da mislim da radimo pravu stvar. Vi ste postali pravi ambasadori Pirota, Kari je počasni građanin Pirota, košarkaš, trener, a vi ste pravi ambasadori i sad kreću ti challengeri. Gde ćete sve ići, gde ćemo vas gledati? Znate kako, evo sad smo izborili na Zlatiboru Samobor u Hrvatskoj, to je, ja mislim, 15. da li 15. 16. ili 14. 15. nisam siguran, septembar. Odmah posle nedelju dana smo obezbedili još jedan challenger u Prnjavoru. Pre jedno mesec dana smo odigrali možda najbolji turnir u životu, niko na nije prešao. U finalu je bilo da ukupno su nam davali po 10 poena po basketu. To je u Poljskoj taj challenger, to je 21. drugi, Lublin, Poljska. I imamo ovaj treći u Splitu koji bi trebalo da nam daju. Jesmo osvojili pet od osam stanica tog soker beta, osvojili smo pet, šest, jedan smo bili u polufinalu i sad da ne davim tom pričom, organizator vaga da će da da nama ili Krupnju, a po svemu prikazanom i ostvarenim rezultatima trebalo bi nama da pripadne to mesto za challenger u Splitu. To je pravi dobra, sledeći vikend, 30. i 31. ne znam koji. Tako da, onako lepa kruna sezone, odigrali smo, možda grešim za koji turnir, ali odigrali smo 23-4 turnira od kraja maja, kako su krenuli turniri, i osvojili smo, opet nisam tačno siguran u broj, ne mogu da, 13 ili 14 turnira smo osvojili, što je po mom po mišljenju impozantno. A opet kažem, raštrkani smo, u Pirotu, sad i Johnny s njim, Johnny je u Pirotu, ja i Sale smo u Beogradu, ne treniramo baš kako bi trebalo, po mom ukusu se trenira i sve snage i da budemo zajedno, jer jednostavno ne dozvoljavaju te stvari, oni imaju porodice, normalno su sa njima, mi smo u Beogradu, ali bez obzira na to, kad se sastanemo, mnogo se dobro osjećamo u igri i mislim da radimo pravu stvar. Imam jedan predlog da ti, Sale, prošetate ovde na desetak dana na treninge i na lepo druženje. Morat ćemo pred ove turnire. Jedini problem je što su oni sva trojica paralelni košarkaši i imaju određene košarkaške obaveze, kreću im pripreme. Morat ću Saleta da nagovorim nekako da pređe u Pirot. Da. Pa ne, on je tamo u Palanci i presrećen je, ali Sale je jedan sjajan tip, onako lojalan.
Tako da on, kad je neko dobar prema njemu, on je duplo bolji, Ne, duplo više vraća.